A da, bravo, bravo, bravo. Ima žena i žena, ali samo je jedan. Muharrem Hadrović u Grand Magazinu. Dobar dan i dobrodošao. Dobar dan, Sanja, bolje vas našao. Kako si? Odlično, hvala. Ti si uvek odlično. Uvijek odlično. Pa nekako od mene je uvijek ta pozitivna energija. I kad je nešto loše, ja se trudim da se to ne vidi i da prenesem tu pozitivnu energiju ljudima i da sve vam bude lijepo. Ali moramo da primetimo da si ti izuzetno mlad za zaista i takvo razmišljanje. Dobro, okej, svi mi želimo i od uvek želimo budemo i veseli i tako dalje i tako dalje. Ali zaista tebe nikada nisam videla. Ne da nisi raspoložen, nego da nisi fantastična. Ti si uvek nekako odlično raspoložen. Znaš, gotovo nemoguće. Pa baš mi je drago da takav utisak ostavljam. Pa šta znam, nekako tako sam i odgojen. Kod mene su svi veseli prirode, svi su pozitivni. I onda sam se družio s razno raznim ljudima, s razno raznim generacijama, od mlađih do starijih i od svih nekako kupio nešto. Nešto pokupim, nešto kupim. I tako da sam izgradio sebe na neki način. Tako da je uvijek tu neka pozitiva, dobra energija vlada i gledam da se ljudi osjećaju lijepo u mom društvu i onda i meni to ispunjava. I ljudi to prepoznaju. Čitajući komentare, kažu izuzetno topao momak, vaspitan, ali svidjelo mi se to topao. Znači, osete i preko ovih kamera kakav si ti u suštini, a ja mogu da potvrdim da jest. E pa to je to, to je ta energija. Baš mi je drago da to ljudi primijete i da je to tako, trudit ćemo se da bude još bolje. Kada kažeš da si izgrađen, da li si muzički kompletno izgrađen? Pa muzički kompletno, mislim da još nisam. Još uvijek usavršavam se, učim, slušam razno raznu muziku od grčke, turske, naše. Kupim još ti neki fazona, pjevačkih neki tamo ukrasa i tako dalje. Širim repertoar. Tako da što se tiče muzike, muzika je ono... Beskonačna je ljudska glupost i kosmos i ja mislim ja bi dodao još muziku. To je to. I u Zvezdama Granda pitali su te koju muziku pevaš, pošto su ste svi doživjeli kao pop pevača, ti si rekao sve. Sve, jest. I ti zaista i radiš i veselja i sve ostalo, sve što je na repertuaru i od Sevdalinki, kojima si nekako i počeo i ušao u svet muzike, pevajući njih, pa do onih i narodnih pesama. Tako jeste. Ja inače ovako kad dođem na nastup, ljudi očekuju da će to samo biti neke balade, pop, pa malo i roka. Ali ono, kad krenemo sa onim starogradskim, pa malo krenemo na narodne, što bi mi rekli, džigere. I ova malo ubrzamo ritam. I ljudi su oduševi. Ljudi stvari ne znaju, mislim, u takmičenju se predstavljamo, eto, onako kako se predstavljamo i ljudi to doživljavaju da smo samo u tom fazonu. I kad dođemo na nastup, pokažemo da možemo i ostalo pjevati, da smo svestrani, ljudi stvarno oduševe se i onda idu razno razne preporuke i tako se širi posao i sve ostalo. Đorđe David je rekao za tebe da Toni Cetinski, jedan od retkih koji može sve da peva, i rekao i ti isto da možeš sve da pevaš. Ali je, nazvao te Tele, moram da citiram, koje nije još svesno šta sve može, da si jednostavno dečak koji je zarubljen u jednom velikom telu, s obzirom da si 1,99 m, je li tako bi? Pa, 92 m, tako nešto, jest. Kao što bih rekao, ja naš prijatelj Dejo, gorštak. Gorštak, da, da, da. Pa ne znam, ja sam eto, vjerovatno sam skroman i nisam ni razmišljao o sebi, tako da nisam svjestan sebe još uvijek. Tako kažu ljudi, da imam razno raznih ti mogućnosti pjevački, da sam svestran pjevač, da mogu sve pjevat, ali ja to ne gledam tako, ne doživljavam sebe tako. I možda je to i dobro. Možda je skromnost ta neka veličina. Izgleda je podcenjena ta skromnost. A jesi se uvrijedio tako kad i Đorđe David kaže, ma on je Tele? Mislim, to je u njegovom maniru, da se razumemo, on ništa loše ne misli. Zna. Ali kako si ti to doživeo, a posebno tada još se takmičiš, takve su izjave i sve? Pa nekako mi smo uvijek bili opušteni, posebno ja kad sam s Đorđem, onako trudim se, eto, kad smo pričali malo prije o toj energiji, trudim se da prenesem tu pozitivnu energiju, pa sam... izvaljivo neke gluposti, ovako nešto napravim i on je to shvatio. U stvari, odmah je on mene procijenio kakav sam, šta sam,
I kaže on meni, ti si dobroćudno ono tele. Dobroćudno tele. Evo, čuli smo tvoju pesmu, Ima žena. Tvoja prva pesma. Kako si zadovoljan komentarima, pregledima? Čitala sam, a želim da čujem tvoje mišljenje. Super, pa znate kako ovaj... Možemo ono ti ovako, možemo, tako. Šališ ti sa mnom sada. Šalim. Pošto je prvijenac, svi smo nekako, ja sam bio zabrinut. Nisam znao kako će publika reagovat, da li će to biti dobro, da li će prolaziti, da li će se dijeliti, da li će ljudi to slušati. Ali hvala Bogu, eto, dobro je, ljudi slušaju, dijele, pozitivni su komentari, ja sam čitao tamo na YouTube-u, na Facebooku, na Instagramu. Stvarno ljudi su oduševljeni, pa i tekst je nekako onaj prihvatljiv. I za muškarca, i za ženu, ima žena i žena. Nekako se pronalaze svi tu, ono, malo, narodnjački je stil. Pjesma, mislim da će prolaziti i po kafanama dobro i tako da, ovaj, mislim da pjesma ostavlja trag. Zadovoljan si. Zadovoljan sam. Je li to stil kojim će već ići? Ne, nije to stil kojim ću ići. Ja sam planirao nekako da budem svestran, da budem raznovrstan, da bude tu i pop rock i narodni i svašta nešto. Planirao sam, mislim, evo sad da pričamo što imamo u planu. Planirao sam uraditi neke kavere, ozbiljnije neke projekte, a tu je i neka novina. Jedna pjesma onako u mom fazonu, mom duševnom fazonu. Dobro. Pop rock je u pitanju. Tako da mislim da će to biti pun pogodak. To ćemo koliko čuti kad planiraš da objaviš? Dok se malo ovo promoviše i sve to pretpostavljam. Tako je, dok se malo promoviše, dok prođe ova pjesma, pa onda planiram za ovu pjesmu i da spot da uradim. Za Ima žena? Ne, za ovu drugu. Za ovu drugu pjesmu. Ne bi ja puno otkrivao tu. Dobro, nećemo onda. O čemu se radi, samo mislim da će biti to ono full. Bravo. E, s obzirom da sada bih voljela malo da govorimo o tvom odrastanju, kažeš da si odrastao u jednoj jako i dobroj, funkcionalnoj i veseloj porodici. Koliko ti je značajno sve to što si tako odrastao? Približi nam kako je izgledalo tvoje odrastanje. Ima na YouTube-u i tvojih nekih snimaka od ranije, kako ste snimali, sedeli i pevali. Kada se desila ta ljubav prema muzici? Šta je to sa Bosancima pa tako dobro pevaju? Da, čime vas hrane? Koliko pitanja? Pa jedno po jedno. Ajde po jedno. Što se tiče pjevanja i tog otkrića talenta, to sam otkrio u osnovnoj školi još dok sam bio drugi i treći razred. Nemam pojma, učitelj nam je dao neku pjesmicu. Mislim da je bilo ono S one strane plive Gajtan trava raste. I ja sam otpio tu pjesmicu i oni su svi u razredu. Wow, ono, ti pjevaš? I dvije petice sam dobio. I od tada kreću priredbe, pa onda festivali, pa onda učešće tamo u jednom šovu u Sarajevu i poslije toga kao šlag na tortu i da cijelokupno zaokružim u priču Zvijezde Granda i eto. Kako si se prijavio? Zašto si se odlučio baš za Zvijezde Granda? Mislim, jasno nam je zato što je to najgledanije i sve, ali kako je izgledalo da kažeš ma idem na audiciju? Pa upravo zbog toga, zato što je Grand najgledanija emisija, najbolja promocija, reklama, tako da odlučio sam se za Grand. Mislim, Grand je velika kuća. Jest. I to je to. Veliki javni prostor se dobija, apsolutno. I sigurna sam da se nisi ni pokajao zašto bi, izvanredno si se i pokazao. Čiji komentar ti je zasmetao, u smislu možda da te najbolje nisu razumeli ili da nisu shvatili šta si ti sada hteo sa tom numerom? Je li postojao tako neki komentar koji te možda je onako zaboleo? Pa postojala, bilo je tu komentara. Ne znam, možda od Bosance i od Marije da je bilo nekad komentara nekih, ali u suštini svi su... U kom smislu? Šta su rekli? Pa ono, kao nisu bili zadovoljni pjesmom, a u tom trenutku ja sam mislio da sam otpio fantastično. Tako da mi je to zasmetalo, ono, sukob mišljenja. Ja mislim da je fantastično, oni misli da nisu i ono, joj, ajde, nema veze, reko, prvo će i ovo. Super, samo hvala, lijepo i čao. Nisu bili nešto zadovoljni, jel? Nisu bili nešto zadovoljni, ali mada ja sam bio zadovoljan, ja sam ostvario taj neki cilj.
ušao sam u finale i to je to. Mislim, svi smo tu željeli, svi smo željeli doći do finala, do tog nekog mjesta. Plasmana, ja. Plasmana, tako je. Ja sam ostvario ono što sam htio. Hvala Bogu, super je sve prošlo. Ja zadovoljan, svi zadovoljni. Moja porodica zadovoljna, što je najvažnije. Osvjetlio sam taj obraz porodice i grada, Olova, Sarajeva i svega. Eto. Sarajevo, ljubavi moja. Sarajevo, ljubavi moja. Otpevao si i tu prelepu, prelepu pesmu, jest. Kemala Montena. Jest, jest. I u takmičenju, i sada ćemo i vidjeti kadrove Sarajeva, divnog i prelepog. Može, ajde. Kada kažeš Sarajevo, šta prvo pomisliš? Prvo pomislim na neke djevojčice iz Sarajeva. I to je skroz okej. Okay. Tako, prvo pomislim na djevojčice, hranu i tako. Pomislim na čaršiju. Evo vidimo tebe kako uživaš u Sarajevu i uvek je tu neka pesma. Pa da, to je ekipa Grand Online-a, pa smo malo pustili Kača, dok mi razgovaramo, yes. Da vidimo i te kadrove. Kažeš devojčice, tebe su poistovećivali sa Zrakom Čolićem tokom takmičenja, to mnogo znači, izuzev glasa, to znači jako lep fizički izgled. Koliko se tu promenilo? Ajde malo da govorimo o tome. Promijenilo se, Boga mi, udebljao sam se. Ne to, nego, pa čekaj, nemoj da otkrivaš mane, to se tako ne radi. Nego koliko su se devojčice sada više su oko tebe i devojke. I znaš ono kako su oko Čolića i uvek je ta neka fama i oko lepih ljudi. Šta ti kažu devojke? Pa, bez djevojaka ništa ne bi bilo. Djevojke su oduševljene, stalno komentarišu, šalju fotografije, ovo, ono, pa gdje si, hoćemo se naći, hoćemo popiti kafu, možemo li se upoznat? A možemo, a šta da kažu, eto, ja sam tako širokogrudan, ja ništa ne odbijam. Sve prihvatam. Sve prihvataš. Dođem, pružim im ljubav i to je to. Ti si show program. Ali postoji neka sada devojka posebna u tvom životu? Pa ne, postojalo je tu nekih djevojaka, ne bi sada to spominjem, ali odlučio sam da se još uvijek ne vežem. Odlučio sam da se posvetim sebi, da se posvetim karijeri i kad se izgradim u kompletu, što bi se reklo, onda ću tražiti tu neku srodnu dušu. Pošto to inače tako ide u životu, prvo sve ovo da završim, pa ću onda, pa da. Dobro, mlad si, imaš 23 godine, tako? Tako je, tako je. Dobro, ali ti recimo kada se nađeš sa tim devojkama, je li im zapevaš? A sigurno, pa ti bi na lakat zapevao. Znaš, meni je profesorka govorila, Ćulibrk, ti bi na lakat progovorila. Juj, Sanja, prednojit ćeš me. Šta im zapevaš? Ja sam mislio, Sanja, da ćeš me poštediti, ali Boga mi ti mene baš bombardeš. Pa baš te štedim, vidi kako. Pa šta im kažem, jel? Ne, šta im zapevaš? Šta im zapevam? Pa najviše padaju na onu očole, onu zagrli me oko vrata. Ne trebaš mi ništa reći, svoju prošlost, svoje ime. Ako će ti biti lakše, zagrli me. Kažem onda, kako si ti divan, joj, dođi da te zagrlim i to. I tako bude, stvarno? Stvarno tako bude, to je to. Svaka ti čast. Tu uvijek pali. Joj, ali nisam to trebao sad probao. Ne, sad više neće, sad moraš naći novu pesmu. I da kažeš, baš ovo tebi specijalno pevam. Joj, nisam to. Ne možeš da si igraš sa srcima. Sanja, ti si kriva za to, Sanja. Nije, dobro. Dobro. Ali šta one, da li one tebi nešto pevaju? Jel bi mogao da budeš sa pevačicom? Jel bi mogao da... U emotivnoj vezi. Pa, ne znam. Nisam razmišljao o tome, ali mislim da ne bi. Mislim da ne bi onaj, da sam ja... Pa ja sam malo i ljubomoran tip. Ovako što se tiče žena. Dobro. Tako da ne bi mogao to sigurno podnijeti. Da ovako, da malo koketira do tu. Mislim, to je posao, to je dio posla. To treba... Teško je to razumjeti. To... Mali broj ljudi to razumije i stvarno mali je broj pjevača i pjevačica koji su opstali u nekoj zdravoj vezi. Tako da mislim da je to teško. Mislim da ne bi mogao to. Tvoje srce da ne bi moglo to da izdrži. Mislim da ne bi moje srce to podnijelo. Da bi ti bio na svakoj svirci i pevao zagrli me oko vrata. Bi. Kako vidiš svoju karijeru? Imao si dovoljno vremena, ali opet s druge strane i već ste planirali šta da snimite, kako da, šta sad, svi sad gledamo u vas i čekamo šta ste sad vi to pripremili, šta ćete da radite, kakav ti je neki plan, kakva ti je strategija, imaš li je? Strategija je da idemo samo lagano. Pa volio bi imati karijeru, pa recimo kao Oliver Dragojević, Zdravko Čolić,
to ste i karijere koje bi ja volio i tako. Mislim, to su muzički uzori, od uvijek sam gledao u njih, učio od njih, tako da vodim se tim nekim putem, ali samo lagano. Mislim da imam sad dobru ekipu, dobar tim ljudi, mislim da ćemo napraviti prave stvari, da će to ljudi prepoznat i da će to sve ići svojim tokom, uzlaznom tom nekom putanju. Bravo. Bravo. Ili pogledaš sada Zvezde Granda, ovu novu sezonu, jesi stigao? Pogledam i ovako kad dođem, kad imam emisije, idem na emisiju, ovako odgledam uživo to sve kako ide. Ima dobrih kandidata, eto ja im želim svu sreću i žiriju i kandidatima da se pronađe ta nova Zvezda Granda. Ako Bog da, to bude sve uspješno. Ma biće. Ali rekao si mi, ostvario si šta si žele u Zvezdama Granda. Ti nisi pobedio očigledno, ušao si u finale. Jel to znači da ti nisi želeo da toliko pobediš ili potpuno je normalno da želiš da pobediš kada se... Normalno, pa svi smo došli tu s tim istim ciljem da pobjedimo ili da uđemo u finale. Pa sve jedno, mislim, mi smo se dovoljno... Ovo je ekipa, mislim, do sad, ja mislim da je najjača ekipa, tako da nikako nije bilo tu neke konkurencije, ovo ono, pobjedi ko pobjedi, to svakako, u finalu svakako publika odlučuje. Mi smo uradili što smo uradili, dali smo sve od sebe, došli smo tu gdje jesmo i sad je na publici bilo da odluči ko će pobijeti. Pobijedio je Mahir naš i mi smo svi sretni bili, eto vidjeli ste ono sve i družimo. Fantastični ste svi. Fantastični su svi, stvarno, ja ne znam, ja da sam birao, ja ne znam koga bi. Istina, iskreno ti kažem i ja, ali znam ko bi mi bio ono prvih pet. Između ostalog, naravno. S kim si u kontaktu? S kim se družiš? Šta rade? Znam da si i sa Mahirom u kontaktu i sa Isakom. Da li razgovarate samo i o planovima nekim? Da li samo pričate o muzici ili ste već i postali, da kažem, i prijatelji o nekim drugim stvarima? Tako, mi smo prijatelji, pričamo o svemu, od nekih privatnih stvari do ovamo, poslovnih, od te karijere, od izbora pjesama, sad snimanja. Oko svega se dogovaramo, čujemo, eto, tu je Isak Mahir, naša mala Belma. Da, da. Tako, to je ta neka ekipa koja se drži uvijek tu, tu smo zajedno. I ovako kad dođemo u Beograd, čak prespavamo na istom mjestu, ono, zalomimo cijelu noć. Jel' tako? Jeste. Ko ostane budan uvek? Pa mislim da Isak i Mahir do kraja ostanu. Ja odim tamo nekde oko 4-5 odim spavati, oni ostanu uvijek. I koje pe? Stvarno? Evo, stvarno. Mladost. Mladost. Izdržljivi su momci, boga mi. Isak dolazi danas u emisiju. Koje pitanje bi mu postavio? Koje pitanje? Da. Šta misli o Muharremu Hadroviću? Pitaću ga. Sad pitaj. Čekamo da vidimo šta si sve pripremio za nas. Želim ti sreću i sa prvom pesmom Ima žena. I vidim da su lepi jako komentari. I dosta toga možemo očekivati od tebe. Tako je, očekujte neočekivano. Neočekivano, da, mogu da potvrdim. Mogu da potvrdim. Hvala ti najljepše još jednom na učešću u emisiji Grand Magazine. Sada ćemo se prisjetiti kako je to izgledalo u finalnoj večeri. Može, ajde. Ajde.